Gimnazijska ulica je trenutno zatvorena za saobraćaj i pored toga što su završeni radovi javnih komunalnih preduzeća u Zrenjaninu. Jedna od prometnih ulica je ograđena i obezbeđena kako se građani ne bi povredili, ali dalje izgleda kao gradilište jer nisu završeni finalni radovi kao što je asfaltiranje. U ovim radovima su bila angažovane sva javna preduzeća, javno komunalna preduzeća u gradu i oni su svoj deo posla završili, znači svi ti radovi oko instalacije koje su bile u zemlji, toplana, javno komunalno preduzeće toplana, vodovod i kanalizacija, i Elektrovojvodina i PTT. Oni su znači svoj deo posla završili, gradilište u tom nekom smislu zatvoreno, umeđu vremenu obezbeđeno već za dane piva da bi mogla da se koristi ova strana ulice koja nije bila raskopana, koliko toliko bezbedno i nije bilo nikakvih incidenta koliko sam ja upoznata sa tim delom priče. Na red je došla direkcija sa svojim radovima kao preduzeće koje treba da završi ulicu i vrati u prvobitno stanje. Pored toga što je zatvorena za saobraćaj, građani prolaze ulicom sa svojim vozilima i rizikuju da oštete svoje automobile. Kod nas je u toku tender, odnosno priprema tendera za izvođača radova na asfaltiranju, odnosno popločavanju ulice, jer je u planu da se ne radi ni asfalt, ni behaton, već neki materijal, da li će to biti betonske ploče, kamene kocke, koje su prilagođene nekoj toj starom jezgru grada i to je neki trend, ajde preuzeti iz većih gradova evropskih gde takva priča postoji. Proces javne nabavke ima svoje neke korake i tok rada, kako već da kažem, tako da čim se to završi do kraja jeseni, ja mislim da ćemo zatvoriti Gimnazijsku ulicu. Nemam neke konkretne rokove, ne mogu da vam kažem, jer je, kažem, još uvijek u toku priprema javne nabavke. Imamo tu i žalbeni postupak koji traje neki određeni broj dana i kada se sve to završi i izvođač izađe na teren do nekih prvih loših dana, ja mislim da će biti gotovo. U nekom narednom periodu se planira da se eventualno Gimnazijska ulica zatvori za saobraćaj i pretvori u pešačku zonu. To su dalekosežni planovi kako bi se unapredila pešačka zona u gradu.